Istočnik, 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 istočnik. Dobrodošli u novu epizodu Istočnika, ja se zovem Marko. Sa zadovoljstvom danas predstavljam svog prijatelja, saradnika iz neke epohe, iz nekog perioda zajedničkog bavljenja muzikom, ali i kompozitora pre svega, kako on kaže, a ja bih se složio, isceljujući muzike. To je neki novi naziv, između ostalog i ambientalne muzike, ali i izvođača svojevremeno dugi niz godina, majstora na bas gitari, Branko Isaković. Dobrodošao, Branko. Hvala ti i stvarno sam počastovan što sam tvoj gost, ne samo zato što smo sarađivali i što smo radili zajedno u Kvartetu za dušu, nego što sam se stvarno oduševio što si pokrenuo ovaj podcast. Ja sam tebe upoznao kao čovjeka koji istražuje i drago mi da si sada krenuo u ovo istinsko istraživanje, pogotovo u vreme kada ne možemo da čujemo istinu baš na svim kanalima, kada je cenzura krenula na sve strane. Mislim da su ovakvi kanali veoma važni, zato ti hvala što si me pozvao. Hvala tebi na gostovanju. Priželjkivo sam da dođem. Časnije, zaista. Ja pomenuh tamo sve vezano za muziku, ali ti si jedan čovek koji pre svega i kad smo se upoznali, mada sam ja bio i pre nego što smo se lično upoznali, upoznat sa tvojim radom, ja ću samo pomenuti da je to grupa Suncokreti, Bulevar, Idoli, Dejan Cukić, Spori Ritam Band, Kerber, a kasnije neke grupe koje su se bavile etno muzikom kao što su Bistrik, Teodulija, da ne nabrajam dalje, pre nego što si ušao ove, da kažem, kompozitorske vode. Ali si jedan čovek, nakon što smo se lično upoznali, koji je bio onako prilično osvešćen u smislu duhovnog rada na sebi. Mi smo ono vremeno pričali o tome, družeći se kroz muziciranje, a evo ovom prilikom ja bih želeo da iskoristim emisiju da popričamo malo šire u tom smeru i u tom smislu. Čini mi se da si mi rekao da je negde sredinom 90-ih počela ta tvoja potraga duhovna. Tako je. A do tada, eto, možeš da ispričaš nešto iz tog ugla muzičara koji se tad bavio izvođenjem, je li tako? To je fascinantno, ti možeš da živiš potpuno od početka do kraja da prođeš ceo svoj život potpuno nesvesno. Struktura se nas tako napravila da mi možemo sve da prođemo i da nijednog trenutka se ne uključimo u svoj život. Mm-hmm. I velika većina ljudi tako prolazi. Znaš. Ja sam sve do sredine 90-ih živeo, neki svoj život išao iz benda u bend, bio u nekom braku, sve se to mehanički odvijalo, međutim ja sam stvarno bio veoma nezadovoljan nekom suštinom, jer je suština nedostajala. I nedostajali su mi istinski razgovori, kao da mi je falila istina. A i nisam bio zadovoljan tim, ni svojom karijerom, bez obzira što sam svirao nekim poznatim bendovima. Tako da, očigledno je moralo da dođe do nečega što se zove inicijacija. Ja sam te kasnije video, kada sam bio kod jednog mudraca u Novom Sadu, on je rekao, ti si morao da se iniciraš 90-ih. Znači, on je to video u nekoj džotiš natalnoj karti. Mm-hmm. To znači da smo mi negde, kao da mi hodamo po nekim tračnicama koje su već predviđene, ali taj koji hoda mora da se probudi jednog trenutka. On mora da se osvesti. I od tog trenutka on će biti isti taj, samo što će imati trenutke buđenja, bit će budan sve više i više na toj tračnici koja mu je gore već negde, ajde da kažem, predviđena. Tako je to buđenje, da kažem, odnosno stajanje na tu tračnicu je krenulo 94. Mojim odlaskom u Prag. Kasnije kada sam video odlazak u Prag, za mene znači dodir sa duhovnošću. Ja sam tamo došao u dodir sa moja cimerka koja je stanovala sa mnom i je rekla posljedno 3 meseca stanovanja tamo u Pragu, kaže, naš prošle noći se ovde desilo nešto vrlo čudno, ovde su bili neki anđeli. Ja sam pogledao kao, šta sad ova žena priča, o čemu ona priča.
4 meseca posle toga ja sam se inicirao, ja sam se vratio u Srbiju da bih upoznao svog tadašnjeg duhovnog učitelja da bi se inicirao. I ona mi je rekla ovako, više za tebe ništa neće biti isto, od ovog trenutka ti ćeš stati na stazu. Mislim, ta devojka očigledno videla stvari duboko. Očigledno se tamo nešto desilo, tada se začelo jedno dete koje nažalost nije rođeno, između mene i moje partnerke tadašnje, ali očigledno je tada neki dodir, da kažem, energija od ozgo se desio i moj život više nikad nije bio isti. Ja sam se do duše vratio u Srbiju i nastavio da sviram. Ja sam pokušao da ostanem u istom tom. Da, ostaneš isti Branko. Isti Branko je ostao, ali to više nije bio. Ja sam na kraju te godine već bio u kombiju u Indiji sa svojim tadašnjim učiteljem i sa još dvojicom prijatelja i moj život se promenio. I okrenuo se ka Bogu, bio je posvećen tom unutrašnjem radu, samospoznaji i više nikad to, znaš, kada jednog trenutka pređeš tu reku, ti se više ne vraćaš nazad. Znači, ti preuzimaš u stvari, od tog trenutka ti preuzimaš odgovornost za svoj život, na neki način. E sad, o tome možemo da pričamo, naravno, kako se to radi, ali ta 94. je bila ključna i posle toga je usledilo sve ovo moje, da kažem, približavanje i etnomuzici i ambijentalnoj muzici i terapiji i tako dalje. Sve dotle to je bio jedan, kako da kažem, jedan fini moa koji je svirao u mnogim bendovima, koji je lepo svirao, koji je učestvovao u radu, ali od tog trenutka se počeo se rađe jedan kompozitor, aranžer, neko ko dublje ulazi u produkciju i tako dalje. Tako da u stvari taj duhovni rad od tebe krene da ti počinješ da ulaziš dublje u ono čime se baviš. Neko se promeni totalno, pa promeni posao, a neko postane bolji u tome što radi i preuzme veću odgovornost. Naprimjer, ja sam u svim tim bendovima u kojim sam svirao, nikad nisam prilazio stol. Nije me zanimalo da priđem, da uđem u... Zanimalo me aranžman, ali nikad istinski kako to zvuk funkcioniš. E, kasnije se to pojavilo. Znači, to je bila, da kažem, ta prelomna tačka. To je bila neka vrsta prekretnice. Jest. Nakon koje ništa nije isto. Baš tako. Ja bih rekao, poznajući te, da je ta zapravo prekretnica koja se desila u nekom, da kažem, svakodnevnom životu, koja nema veze sa muzikom, uticala i na tvoj muzički izraz i na tvoj odnos prema muzici iz jedne pozicije izvođača u jednu vrstu transformacije u smeru komponovanja, u smeru stvaranja kreacije. Tako je. E sad, taj moment kreacija, taj izraz da. Sam, ta imenica glagolska od kreirati, je opet iz domena duhovnog. Znaš kako, ja sam imao jednog interesantnog učitelja, čudnog stvarno, izuzetnog, ali i kontradiktornog potpuno, koji se zove Slobodan Vekić, i on je stvarno čovjek koji nas je negdje doveo do nekih graničnih područja gde se ti dodiruješ sa smrću. Smrt kao i otrov u malim količinama je veoma lekovita. Kada te dodirne besmisao, ti se trgneš strahovito. To je kao da dodirneš struju i ti se trgneš i postaneš pažljiv. Kada ti se sruši taj neki svet koji imaš spolje, kada dodirneš to što možemo nazovemo smrt, ti se vratiš nazad, udahneš duboko i kažeš, šta ja radim sa svojim životom? Ja se bavim muzikom, pa ovo što se ja bavim, ovo je 15% onoga što ja stvarno mogu. Kao da se udari neka struja i ti kreneš dublje u sve procese i preuzmeš odgovornost nad... I sva sreća što se tad pojavio kompjuter, pa sam ja mogao da uđem onda već i u samostalno kreiranje zvuka, inače dokle je zvuk bio rezervisan samo za velike studije, znaš, nisi mogao da budeš toliko kreativ. Ali kreativnost stvarno je, ja sam bio blagosloven, kreativnost je u stvari blagoslov i ona ti je neka vrsta plate. Jer ti kada uđeš u to polje kreacije, ti si tad blagosloven, ti si tada negde u jedinstvu sa tim, da kažem, najvišim božanskim silama. To je možda neka kopija onoga što oni rade.
Znači, ta kreacija. I, ne samo umetnička, nego i kreacija tvog života. Mislim, ti, na primjer, ja verujem da si ti iskreirao ovaj studio, sad ovo sve što sedim, negde u svom, u nekom polju u kome si boravio nekom trenutku. A ti ne možeš da nazoveš to polje nekako. Nije ti niko došao pa ti šapno rekao, e, ti treba da uradiš studio, razumiješ? Ali ti si ovo iskreirao. Tako sam ja krenuo u kreaciju. Ja sam shvatio da mi možemo da utičemo na svoj život veoma, veoma. U okviru toga što nam je dato, u okviru toga što nam je natalna karta, da kažem, mi možemo poprilično da kreiramo u skladu sa tim koliko smo, da kažem, blizu srca i koliko smo mi blizu smirenja. Znaš, ako mi kreiramo isključimo iz svog uma, treba mi veliki auto, treba mi puno para, treba mi, ne znam, velika kuća, treba mi takva žena, mislim, u redu, sve to je legitimno, ali a kada su te žene nekako iz uma, one su dosta plitke. Kada se te želje spuste u srce, i ako su one zaista stvarno, ti onda možeš intuitivno prepoznaš šta je na tvom putu. Aha. Mada nekad grešiš, nekad ne znaš, znaš. Ja sam, na primjer, mislio da će moj put biti, da ću ja sada napravim jedan studio, pa će tu dolaziti ljudi, mnogi ljudi, pa će tu da se razvije posao. Ne, nije se to dogodilo. Ja sam bio predviđen za nešto drugo, očigledno. Ali nije to bilo mnogo daleko. Znaš. Super je ta rečenica koju si izrekao, to je ja sam mislio. Sad ću da uvedem par pojmova. Naravno. Misliti, to je jedna delatnost, radnja koja se dešava iz pozicije uma ili ega. Tako je. A zapravo ono što si isto pomenuo u prethodnom izlaganju, to je natalna karta i neka vrsta datus, to ipak zadire u neke pozicije koje su iznad ili izvan ega, koje su datost, i onda možda to što si ti mislio ili što mi mislimo nije nešto što, odnosno put koji dobijamo nije uvek u skladu sa onim što planiramo i mislimo. Tako, ova ta misao da ja želim da imam studiju u kome ću moći da zaradim, to je u stvari misao je dolazila sa neke, da kažemo, očeve strane. Moj otac uvek zabrinjavao i uvek je govorio šta ćeš ti da radiš u svom životu. Za razliku od moje majke koja me kodirala sasvim drugačije, koja je govorila, sine, samo se bavi onim što voliš. Ali pošto smo mi pola majka, pola otac, ja, jedna ta polovina mene, jedna polovina je bila zabrinuta uvek za sobstvenu, razumiješ, tako da ta misao dolazi uvek negde, treba preispitati, pogledati to misao, odakle ona dolazi, da li ona dolazi iz straha nekog. Mm-hmm. I očigledno ona bila straha. Meni u natalnoj karti je zapisano da ja treba budem inovator, a inovator ne može baš da zarađuje puno para. Razumiješ, znači ti ne možeš da si baš toliko materijalno, bar u tom periodu, danas je druga situacija, ali to ću da kažem na naše misli i ono što je istinska želja naše duše ne mora da se poklapa. Da, da, to je zanimljivo. Jer mi dolazimo na ovaj svet sa nekim zavetima da nešto uradimo, ali to nije baš vidljivo, ti moraš da uđeš malo dublje u sebe, u svoju dušu, da uđeš dublje u ispitivanje sebe da bi mogo da dođeš u da shvatiš šta je to tvoje. I to mnogi ljudi danas ne znaju, mnogi ljudi koji se bave muzikom ne mogu da se odrede. Da li se ja bavim muzikom zato što mi trebaju pare ili zato što želim, zato što mi treba moć ili zato što želim da budem popularan i slavan ili zato što ja volim muziku ili zato što ja želim da napravim nešto novo. Znači, to je ono što mi moramo da uđemo u sebe i da vidimo zašto mi nešto radimo. Da, to me podsjetilo jako dobro na jedan sjajan film. Eto, nije bio plan da pričam i o tome, ali da pričamo zapravo. Jedan film, dobio sam preporuku od jednih prijatelja koji su moji saradnici, oni su i muzičari, ali i slikari. Film je od istog režisera, ja sam zaboravio ime, taj čovjek je meni ostao poznat kao režiser filma, čini mi se zove Das Leben der anderen, ili Život drugih iz 2006. jedan nemački film, a ovaj film je se zove Never Look Away, o slikarima. Slikaru tematika je tamo Drugi svjetski rat, između ostalog se govori o tom tipu koji ima jednu čudnu životnu priču gdje mu je stradala u projektu eugeničkom, ja mislim da to bila njegova tetka, a kasnije se on, sila prilika ga dovodi do toga da se on ženi
čerkom od direktora i to glavnog, glavnokomandujuće klinike gdje je ova poslata u, tamo da bude ugušena ovaj, u gasnoj komori. I nakon što je ovaj jel, jako talentovani slikar u nekom zapadnoj Nemačkoj kasnije se obreo i u tom jednom, da kažem, avangardnom ambijentu profesor koji je prepoznao to, ta, njegove te talente slikarske, je došao da vidi njegove radove i rekao je ovo nisi ti. Iako je ovaj bio super uspešan on je zapravo je došao i video koje su te ideje avangarde. To su bile ono tipa ne znam, izrezani neki delovi. To je nešto što je onako, mislim, jako je dobar film, pogledaj ga, ali nakon što su svi njegovi kolege sa tog fakulteta rekli kao to je super, profesor je došao i rekao ovo nisi. Samo ti kažem, nevjerojatno, sad si spomenuo ovo, ali ja sam pre 10 dana odgledao film, taj koji si spomenuo malo pre Životi drugih. E pa, ovo je, taj film iz 2005-2006. Izuzetan film o nekom službeniku tajne policije Nemačke koji počinje da saosjeća sa umetnicima koje on prati i onda ih spašava čak u nekom mislim, izuzetan film. Eto, ne vjerujem da se danas dešava sa ovim ljudima koji... Ali vidiš, sjajna priča, vidi, taj film evo, koji sam ja gledao, na primjer, pre 15 godina skoro, nakon je on bio i na festu emitovan te 2006. Čini mi se, a sad sam dobio preporuku od prijatelja tih koji su rekli, ali ovo je njegovo još zrelije umetničko delo, i ja preporučujem ti gledaocima ovom prilikom da pogledate ovaj film Never Look Away. Ima ga na HBO Go, recimo, i može da se nađe na internetu. Sigur. Ali je ta poruka na koju sam se ja nadovezao iz ovog filma ta da neko ko te osmotrio, onako ko te skenirao, ti si pričao malo pre duhovnom učitelju, vodiču, koji je verovatno sa neke druge instance i pozicije koja nije ova čista iz pozicije jednog sirovog ega, video šta je za tebe i uputio, otvorio ti neka vrata. Jeste. Eto, a ovde isto taj profesor rekao ome, samo onako se decidirano okrenuo i rekao ovo nisi ti. Da, zato što te učitelj malte ne bolje poznaje nego ti, ne malte ne, nego te sigurno bolje vidi nego ti sam što sebe vidiš. I on može da vidi, na primjer, tvoju razvodnu putanju i vidi šta ti to treba da postigneš u stvari, šta će ti to biti. Ja ne mogu da kažem da imam to da sam toliko moćen da vidim, ali znam da ima ljudi koji stvarno mogu da očitavaju polje, mogu da vide tvoje polje, mogu da kažu aha, meni su takvi ljudi prilazili, govorili su mi šta će se dešavati, na primjer, i tako dalje. I to je stvarno nepogrešivo. Postoje takvi ljudi. Samo što, naravno, oni imaju sad neka svoje iskušenja i tako dalje, i tako dalje. Ja ću te vratim sad na nastavak one priče. Počeli smo o nekom duhovnom razvoju, svesnom duhovnom razvoju. Od tih te sredine 90-ih, više sam sad prvi put čuo da si ti boravio u Indiji, da je to... Ali kratko nešto. Da. Sasvim dovoljno da dobijem nekakav... Da upiješ to, da, na neki način. Mi smo bili u nekim hramovima, sufi hramovima u Indiji, to su neka specifična mesta kao što su Ellora Caves, Ajanta Caves. I tamo se očigledno desila neka vrsta inicijacije, dodira. Ali interesantno je po mene da ja nikad nisam više poželio da se vratim u Indiju. Znači, evo, imao sam gosta ovde jedno koji je bio slučajno u Indiji i čovjek je imao potpuno drugi utisak. Koji utisak je kao da je on oduvek pripadao. Tako je, imaš ljude koji su kao oduševljeni time i jednostavno iniciraju se tamo i onda vrlo često odlaze i tako da. Ja nikad nisam više imao potrebu da ode. Ali sam produbio svoj ljubav prema, čini mi se, prema mojoj zemlji. Inače, ja mislim, kogod istinski krene da radi na sebi, da on postaje pravi patriot. Eto, super je ta tema. Malo prije ću se sad spomenuti. Ti ne možeš da radiš na sebi, a da nisi patriot, jer ti počinješ u stvari kako kopaš taj kanal, ti počinješ da silaziš i u svoje pretke i u svoju zemlju, nekako, kao da puštaš koren dole, kao da si drvo, znaš, jer mi smo nekako, ajde možemo muzički da kažemo, odrasli bez korena, mislim, ja sam odrastao na rock'n'roll, ja sam preko bluza ušao, znaš, i jednostavno nikad mi, znaš, mi smo malo slušali narodnu muziku tu na prvom programu, na radiju, međutim, kako je krenuo taj rad, istinski na sebi, istinsko to spoznaja svog srca, ti si osjetiš ljubav prema
prema ovom tlu, ljubav prema, pa onda shodno tome i ljubav prema muzici, makedonskoj, bugarskoj, srpskoj, bilo koje, sevdah, šta god, to mogu tebi da kažem, ti znaš, ti isto tu ljubav osjećaš prema celom regionu, nema sad samo, volim samo srpsku muziku, ma ti voliš, ako voliš to, ti voliš sve. Da. Znači, da, tako da mislim da je svako ko istinski krene da radi na sebi, taj je postaje patriota, a patriota ne može da namešta tendere, mislim, kao što radi ljudi. Znači, ti ne možeš da kradeš i da muljaš i da si patriota, koliko god da se krstio i šta god da radio, to nema veze sa patriotizmom. Lepa poruka. To ću da stavim u opisu emisije. Ovako da budu da se našalimo sad. Ja ću da povežem par stvari koje si opet, o kojima si pričao. Pričao si o majci i ocu, pa si pričao kasnije o uticaju predaka. Bilo je govora, u ovim mojim podcastima je bilo govora o tome, a ti imaš, mislim da ti možeš da baciš jedno novo svetlo na to i svoje perspektive, jer ja ću samo pomenuti da si ti, ukratko, znači početkom 2000-ih se orijentisao i na u jednom kardinalnom smislu i na tu muziku sa ovih prostora, etno muziku, to tada egzistira i Bistrik i Teodulija i kasnije Stupovi, ali si i u tom duhovnom smislu krenuo da proučavaš i upućen si na neki način bio na neke razne tehnike, škole, učenja, intuitivno pretpostavljam i znajući te, da je to bio isticaj okolnosti kao što je bio i sinkronicitet, sada pričam o ovom filmu malo pre, koji si ti evo gledao pre par dana. Baš kad si pomenuo oca, majku, rodbinu, pretke, čini mi se od 2004. Jel tako, si upoznat sa tim Order of Love ili redovi ljubav. To je jedan sistem koji je doneo ovde Vlado Ilić, a tvorac sisteme Bert Hellinger je nemački misionar koji je dugo vremena bio u Africi i tamo je od tih Zulu plemena video njihove neke rituale za iscjeljenje u porodici. I on se začudio, prvi put je vidio tamo poklanje, da se oni poklanjaju jedni drugima. Ili, na primjer, da ubicu, porodica prisvaja ubicu, postaje član porodice, na primjer. Ako je ubio nekog člana porodice. I on je on je jedan izuzetno intuitivan čovjek i to je primenio na tu terapiju i tako da je on tvorac tog, ajde da kažem, konstelacija porodičnih ili biznis konstelacija. Konstelacije su, znači, postoji to jedno polje polje postoji stalno, međutim, kada se ljudi u namjeri ne skupe i kada krene ta terapija, to polje postaje živo. Inače, uticaj predaka je, da kažemo, on je podsvestan. Podsvest ima, na nas utiče, onaj ogroman deo nas je podsvest. Mi smo gore negde na samom vrhu, a ogroman deo je dole. I sad taj donji deo koji je tako taman, da kažemo, on se sastoji iz tri kompartmenta. Znači, to je porodično, to je lično i to je kolektivno nesvesno. Znači, mi imamo lične obrasce svoje. Kako ja zamišljam ženu, kako ja zamišljam muškarca. Imamo kolektivno. Znači, kolektivne arhetipove koji su beskrajni, ima ih mnogo, ali postoje. Ne možeš da kažeš da njih nema. Znači, ja sam, na primjer, ja imam kolektivni arhetip Hefesta, znači, povučenog, usamljenog umetnika. Ja sam ušao u to delo i ja vidim, kako čitam u toj knjizi, da sam ja potpuno, ali potpuno, apsolutno to. I onda kada uporedim se još nekim mojim prijateljima, vidim da su isti. Ili arhetip Areja, znači, Arej ratnik. Tačno kako je opisano, ti si ušao u to kolica i ti sada voziš tako. I treći deo je porodično nesvesno. E to su sad svi ono što se u našoj porodici dešavalo, što utiče dan danas na nas. I ima uticaje. E to je ono s čim se bavi ova porodična konstelacija i to veoma, veoma uspešno. Veoma uspešno. To su pitanje su grupne terapije. Grupne terapije, tako je. Zato što se to radi preko predstavnika. Ne igraš ti, nego igra neko koga ti izabereš i kada ti postaviš tog čoveka u polje i kada postaviš ruke na njega i kažeš, u redu, ti ćeš sada igrati mog oca. Izabereš neko ko će igrati tebe. Tog trenutka se evocira tvoje porodično polje.
i počinje da igra i ljudi koji ne znaju čak šta igraju počinju nepogrešivo da odigravaju u stvari ono što ti sediš i gledaš šta se u stvari dešava u tvojoj porodici. I da, to je kao prvi neki prvi potez u rešavanju nekih. Jeste, i ti onda možeš da vidiš šta se tu dešavalo i onda terapeut može da uvede neke rečenice i vrlo često tu da taj koji to gleda, on vrlo često to vrlo emotivno doživljava i kroz suze se ispredaju te neke, jer šta je Helling, zašto je on tako važan? On je tvorac te jedne teorije da sve ima potrebu da pripada jednom sistemu. A pravo na pripadanje imaš rođenjem. Ti čim se rodiš u jednom sistemu, ti imaš pravo da pripadaš. Međutim, vrlo se često dešava da se iz sistema izbacuju razni, na primjer, abortirana deca, nisu u sistemu. Oni svi koji su pravili neke probleme, oni se odbacuju. A postoji jedna porodična savest koja traži da sve bude prihvaćeno i da sve bude viđeno i da sve bude prepoznato. Koliko god mi tražili da se nešto isključi, ono traži da bude prepoznato. Zato mi ne možemo nikog da isključimo iz sistema. Naprimjer, mi hoćemo da zaštitimo našu decu i onda ne pričamo o tome da je neko dete dato, da smo prvo dete dali na usvojenje. I čutimo i pravimo se ludi. A to se manifestuje tako što naše dete, ovo koje je rođeno tu, traži nekog svog imaginarnog brata ili sestru. I stalno traži nekog, i pravi nekog druga od lutkice, neke priča sa nekom lutkicom. Znači, ta, da kažem, energija porodične svesti, savesti, ona traži da sve bude prepoznato. I ona pravi probleme, u stvari, u porodici. Tako da, ne bih volao sad da pričamo samo o tome, jer to mogli bi sad sat vremena o tome. Ali se to evocira na tom mestu, razumeš, i sada, naravno, kroz tu sad ima i puno ljudi, je bilo, onda smo mi krenuli, ja sam za potrebe tog terapeuta napravio prvu muziku, i to je bio moj prvi CD koji se zove Poredak ljubavi. Da, evo, sjajan trenutak sada da pošto sam te najavio, pre svega da. kao kompozitora, isceljujuće, a onda tek ambientalne muzike, da evo ovo što sad upravo slušate je Brankovo delo i bit će toga u toku emisije, možete pronaći na YouTube-u Divine Sound, ja mislim da je. Divine Sound je projekat, ime projekta, a pod naslov je Balkan tako. Ambient Beat, to je onako neki, da kažem, kao pod naslov. Za one koji nemaju veze mnogo sa duhovnošću i sa isceljenjem. Da ne bi bilo da je to samo isceljujuće muzika. Da. Poslednja dva projekta, evo, samo ukratko ću da te prebacim na to, na kratko zapravo, su Aya Sofia, inspirisana tvojim boravkom u Istanbulu. Jest. I ovo poslednje što hvala ti, zahvaljujem ti se sada na CD-u koji si mi doneo, prvi predak. Da. Aya Sofia je inspirisana tim odlaskom, tada sam u to vreme, to je bilo negde isto tako 2006. 2005. nemoj setim tačno, mi smo istraživali i to je bilo jedno mesto, to je Aya Sofia je jedno mesto moći, znači to je mesto gde se ljudi mole i prosto ta energija je tamo jača, to je kao kad odete u manastir ili crku ili neki veliki hram. Ta energija je fascinantna, prosto ti sediš tu i topiš se nekako i tu. Ja sam pokušao da pretočim te slike i to svetlo koje se me tamo doživljava, sam to pretočio u muziku, ali ako postoje prošli život, ja sam imao osjećaj da sam živeo nekad u Istanbulu, znači da sam imao čak i neku ljubav tamo i da prosto sam sve to pokušao da povežem sa tim gradom i da taj ceo CD je posvećen eto tom gradu. Mislim da je za nas Srbe bitno da odemo u Istanbul i da odemo u Beč. To su nam dva grada kao neka ishodišta, znaš, koje su nam uticala puno na nas, a mi kad odemo u jedan i u drugi grad osjećamo se kao kod kuće. Ja za Istanbul potvrđujem. Znaš, a u Beč isto, kada se pričaju srpski, nekako, kao, znaš, sve ti poznato, sve ti na neki čudan način, mislim. Tako da, dobrodošao si nekako uvek, znaš. Tako se ja osjećam. Ja sam bio, recimo, u Istanbulu u jednom kratkom periodu od mesec dana, bio sam u Parizu, Berlinu, Istanbulu, i prijatelji me pitaju kao, evo, da usporedba neka, poređenje tih gradova,
Meni je Istanbul delovao u odnosu na ostale, na Berlin i Pariz, bez želje da vređem nešto zbilje, to moj utisak bio, da Istanbul nekako, kao recimo Beograd u odnosu na Kuršumliju i u smislu tog jedne energije i neki recimo, ne znam, Svilajnac. Bukvalno ta razlika, da. jer ta, isti potpuno odnos prema Istanbulu, a baš Aja Sofija, ja sam išao, nisam hteo vodiče, nego sam, znao sam dosta Istanbulu. Sam si intuitivno išao. Međutim, Aja Sofija u to vreme, pošto znaš da je bilo sada ova, opet je vraćeno... Opet je džamija. Džamija, da, dokad će to trebati, ne znam, međutim, tad je bio muzej. I obično su ture bile takve, ja sam sreo neke srpske turiste koji su bili vođeni u tu Aja Sofiju, vidiš 20 minuta, slikanje i gotovo. Međutim, ja sam više puta otišao, recimo Aja Sofija me zvala da ja dođem više puta to da posetim. A to recimo sa tim turama ne bi bilo moguće. Mm-hmm. Bilo sutra idete da vidite, ne znam, Dolma Bahče palatu ili Topkapi, a Aja Sofija imala jednu vrednost, kako kažem, jedan doživljaj, pretpostavljam da je to u pitanju, taj umetničko-intuitivni koji je tebi kasnije omogućio. Ja ću sad, baš zbog toga, da ti postavim pitanje koje se tiče inspiracije. Pričali smo o kreativnosti u stvaralaštvu, u ovom slučaju muzičkom. Da li inspiracija za stvaranje muzike dolazi iz muzike ili dolazi od nekih drugih impresija, kao što su vizualne impresije ili neke intuitivne impresije koje se možda tiču Aja Sofije? Da, pa ja samo mogu da ti pričam o sebi, mislim, ja stvarno ne znam kako je to kod drugih umetnika. Zapravo tebe da, pitam. Da, jer smo stvarno različiti, imaš ljude koji imaju na umu da naprave velike pare i oni stvarno to i naprave, mislim, znaš, u svakom slučaju, mislim da, ne znam, ja sam vrlo rano počeo da prepoznajem lepotu, razumeš? Tako da meni je teško da pričam o samoj inspiraciji. Inspiracija za kreativnost uvek postojala, ali je moram da kažem da se pojačala sa duhovnim radom, znači sa tom samo spoznajem. Kakve to direktne veze ima, ne znam, znaš. Ja nisam čak ni neko ko mnogo meditira, ko mnogo puta u molitvi bio u nekom stanju, razumeš, rastapanja i tako dalje. I zato što sam ja otkrio da je u stvari samo komponovanje, odnosno samo stvaranje je u stvari već nešto što neki zovu flow, znači to je već, ti već tu rastvaraš ego, tu ega nema, uglavnom, znači ti si u jednom procesu kreacije. Zato se u manastirima kaže, radi rukama i gledaj svoja posla. Oni ti ne kažu ništa drugo, oni ti ne kažu, moli se Bogu, da radi rukama i gledaj svoja posla. E kad radiš, ti ne postojiš više, stvari. Ti ne postojiš dok komponuješ, ti ne postojiš vjerojatno dok igraš tenis. Tu se dekonstituiše um. Mislim, on se dekonstituiše u mnogim trenucima. Mislim, i kada gledaš neku izuzetnu lepotu ili možda u zagledaju partnerke na nekom kratkom trenutku ili kada gledaš neko dete. Moja Snežana je sada dobila bratanca i ona kaže, ja gledam tu bebu satima i ne pomeram se. Ja koja ne mogu, ona gleda posle dve sekunde, ona je već na Facebooku. Ali ona ne, ona sada gleda u to dete, potpuno je jedno s njim. To je dete predmet njene meditacije. Tako da je meni u stvari muzika moja meditacija, ajde da kažem. To je moja kreacija i to je bivanje sa tim. E sad, inspiracija često dolazi kroz ljude. Znaš, meni inspiracija dolazila kroz ljude, zato što sam ja dosta, ja dosta druge ljude doživljam kao pokretače. Pogotovo ranije. Znaš, su mi drugi, i Bilja Krstić i Ivica Stojanović i Steodule, to su bili ljudi koji su dolazili, ja sam uvek sarađivao sa nekim ljudima koji su škorpije, to je muški jedan element, dubok, energičan, i oni su meni bili potrebni da me aktiviraju. Znači, meni ranije trebala aktivacija, da kažem, a sada više ne. Znači, čini mi se, sad više ne, sad je taj kanal prokopan odavno, ja sam taj dug otplatio, ja sam mnogo, ja sam skoro 40 godina radio za druge, dizao tuđe projekte i sad paralelno počeo da zidam svoje i sada definitivno se bavim samo svojim projektima. Da, ti si, koliko se sećam, rak ovan.
Tako. Rak riba. Rak riba, da. Rak riba, mjesec u Agi, ali rak riba to je potpuno, znači, vodeno, to je potpuno ženski jedan princip. U stvari, ono, zamišljen, da, dobro, rak je kardinalni zamišljen da bude žena, malte ne, što baš nije u skladu sa mojim spoljašnjošću. Dobro, Mars u ovnu, je li tako? Mars u ovnu, da, ali je Venera u biku, ali je Mars i Venera u sedištima, ali je suštinski samo okrenuto s umetnosti i šta da kažem, to je moj izraz. Tako da ne mogu da pričam o drugima, znaš. Prosto ne, ja sam zapravo mi je, meni je zadovoljstvo što pričam sa tobom, zato što si, a možemo pričamo na ove teme koje se provlače kroz ovaj kanal, uveliko, da. U raznim emisijama koje sam već napravio nekih 20-ak, a zato što pričaš iz sopstvenog iskustva. I zapravo svako pitanje koje ti postavim, ja podrazumeva se da odgovor sledi iz tvog sopstvenog iskustva. Tako je, tako je. I da te odmaknem malo, ja ću još jednom da napomenem da kanal je tako na YouTube-u je Divine Sound. Divine Sound 358. Da. 358. Moram sam to, ima već neki dens. Imaš kolege. Pa ne znam, ne mogu, sad ne znam zašto, ali uglavnom Divine Sound 358. Uglavnom da mogu gledaoci da pronađu. Jeste. Jer, mogu da ukucaju i Branko Isaković, zato što sada sve... Ta muzika je sada dostupna i na Deezeru i na iTunesu i na svim onim, ona je bačena preko naše izdavačke kuće sada na svim tim portalima, tako da ne mora samo da se ide na YouTube kanal, može da se ode i na Spotify, da. Na YouTube Music, to je dobro mesto da se istražuje muzika. Deezer, da, bilo šta već, potpuno je sve. Znači svi ova četiri posljednja albuma, pričamo o njima, o moj solo karijeri, da kažem. Da, kako kažu neki ljudi koji su samo konzumenti muzike, misleći na ovo tvoje stvaralaštvo, Odaja Sofije, i ja ću preslušati i ovaj prvi predak, kaže, to je muzika, ti, ovaj, da kažem, materialisti, po znacima navoda, kaže, to je muzika, kaže, multifunkcionalna. Kaže, ona je samo dovoljno, možeš da je konzumiraš ni uz šta, da se potpuno posvetiš konzumaciji toga, ali je to i muzika koja zgodno dođe da se sluša i u kolima i radeći nešto drugo, nije nametljiva u tom smislu da smeta. To je instrumentalna muzika, ali tako mahom. Jeste, uglavnom je instrumentalna, ima to nešto malo pevanje. Ali pevanje nije opterećeno nekim tekstovima, pa treba se zavrniti sa šta je izgovorio u Aoristu, 15 strofa i... Na svu sreću, da. Da. Kao što smo obično navikli da konzumiramo muziku kojom si se bavio i, kao izvođač pre svega u onoj staroj zemlji, je li tako? To je bilo potpuno drugačije nešto. Ali recimo ovaj, da se kasnije vratimo na tu muzičku priču, ja bih da te vratim na priču, pričali smo sad o konstelacijama, o poretku ljubavi, ti od 2004. si se upoznao sa tim, a poslednjih 5-6 godina se baviš time, odnosno pa, imate da, te... Da, poslednjih 5-6 godina sam sa mojim vrlo dobrom prijateljicom Verom Mišković, mi smo pokrenuli jednu radionicu koju radimo svake srede, ali mi se nigde ne reklamiramo, ovo će biti prvi put da ja pričam negde o tome, ona mi je dala zabranu, znači kod nas nema nikakvog reklamiranja. A nema ni potrebe za tim. Nema ni potrebe, jer to je nešto što mi želimo da dolaze ljudi koji hoće istinski da rade, znači to onda po preporuci se ide, dolazi, a mi ne želimo da tu imamo stotine ljudi i da zaradimo pare. A paralelno s tim, sa mojom partnerkom Snežana Prokić, pokrenuo sam isto jedan kanal koji ona se isto bavi, ona je, Snežana je duhovni učitelj, to mogu slobodno da kažem. Ona baš radi žestoko na ljudima i kopa po njihovim problemima, što ja nikad ne bih mogao da radim, naravno, ja sebe doživljam kao, a ja mogu da kažem da sam iscelit, ali sam pre svega umetnik, znaš, pa sad ta umetnost će nekoga da isceli, ali ona baš radi sa ljudima jedan na jedan i to je žestok posao. Bez obzira šta neko misli o tome. Sa njom zajedno sam pokrenuo, sada imamo jedan zajednički projekat koji se zove Prvi predak, to je taj moj posljednji CD. Ta njena knjiga treba da izađe za možda jedno mesec dana, gde ona u stvari taj svoj metod, koji je vrlo sličan konstelacijama, objašnjava, i ova muzika je pravljena za tu priliku, i ona, ta muzika je malo više, da kažem, posvećena toj patnji koji su naši ljudi prošli, ljudi Balkana, koji su prošli u 20. veku. Znači, on ta muzika više odiše time, a ja, Sofija, više odiše možda, ajde da kažem,
orijentom, tom nekom svetlošću Bosfora i tako. To je opet neko istorijsko nasljeđe. Iako ona je, naravno, i ona ima balkanski neki ishodište, ali ovamo je sada, to je teže malo, to su malo, malo je teži. Ovde sam pokušao da dočaram, na primjer, moj deda je prešao Albaniju sa svojim ocem. Pokušao sam to da pretočim jednu pesmu koja se zove Solonski rastanak, pa tu ima malo više tuge u ovim, znaš, jer tuga je, nažalost, dominantna na ovim prostorima, i tuga i bol zbog izgubljenih. Mi smo ovde, kao što znaš, nema kuće koja nije nekog izgubila u Prvom svjetskom ratu, pa i u drugom. Tako da je to tema teške životne priče, i kako su te teške životne priče danas utiču na nas, i da li mi možemo se oslobodimo toga, i kako možemo se oslobodimo. Da, te no. jedan ti pokušao, između da. Ostalog, koliko te razumem ja, da daš jedan odgovor na to kroz muziku. Jeste, da ne ostaneš u toj, kako da uđeš, kako da osjetiš tu tugu, ali da ne ostaneš u njoj. Da, to je otprilike poenta ovoga, jer to su mi ljudi rekli koji su slušali, ne ostajemo u tome, daje se neka perspektiva svetla na kraju. Znaš. Pa evo sad je zgodno vreme, odnosno zgodan moment, možda da te pitam, sa ta oba aspekta, znači muzika koju si stvarao, koju stvaraš, da. Ima jedno uporište u tom odnosu prema stradanju našeg naroda, da kažemo ovo korpusa balkanskog. Tako je. A s druge strane, ovo čime se baviš, odnosno taj duhovni tvoj put i razvoj, ja ću pomenem da si ti od tog odlaska u Indiju i Order, i kasnije, ajde, interesantno je pomenuti da je dostupno bilo do skora, sad smo pričali o tome, tvoje audio knjige gde si čitao dela Eckharta Tolla, da. Koji je opet bio oslonjen na učenje jednog hrišćanskog mistika iz srednjeg veka, majstera Eckharta, i takođe, s druge strane, jedna revnosnost i boravak na bogosluženjima i liturgijama u jednom periodu opet tvog života. Da. I Order, koji smo već pominjali, Order of Love, gde se govori o porodičnim konstelacijama, opet se govori o nekim precima. I kad si pomenuo to stradanje našeg naroda, sa svih tih aspekata, pošto mislim da kao integralno biće, možeš da baciš neko svetlo na to, koji je problem u tome? Zbog čega mi stramo? Da ne bude ona priča, krivi su tamo neki, jest, pa geopolitika, jest, i tako dalje. To je stvar o kojoj često razmišljam, zašto se sve ovo dešava. Vidiš, u ličnom razvoju, kada ti kreneš da radiš na sebi, ti imaš neke vrlo jasne zadatke i postoji jedan jasan put. A između ostalog, taj put je da ti preuzmeš odgovornost za sopstveni život. I ti prestaješ da budeš automatski ono, slamka među vihorove, nego postaješ, krećeš da prvo da posmatraš, prvo ideš da posmatraš to svoje vozilo, a ovo vozilo ide velikom brzinom, samo prvo gledaš, a onda polako počinješ da preuzimaš te dizgine, počinješ da polagano ga voziš. I postaje ti sve jasno. Ali da bi došao do otle, ti mora da se spustiš u svoje sopstvene strahove, da siđeš nizbrdu, to nije odlazak gore ka Bogu, nego to je silaženje u sopstvene strahove, u sopstvene sumnje, u sopstvene bolove. Ti mora da pogledaš u to. Da li je taj pogled u to neophodan možda za put na gore? Pa ne možeš da odeš bez toga. Ne možeš da odeš na gore bez toga. Mora da siđeš. U svakom filmu imaš to, junak prolazi kroz neku katarzu, kroz neki tunel, kroz neku borbu, kroz neke zveri, nema ni izlaze da bi on mogao da izađe na svetlo. Znači, nikad nije ono automatski izašao i sve je lepo, nego mora da siđeš. To nam je dato, zato smo mi ovde, da kroz tu težinu sagledamo sebe. E, to je na individualnom nivou. I ti na individualnom nivou, ako si hrišćanin, evo, pričamo o hrišćanstvu, ako si revnosan i vodiš liturgijski život, ti da bi otišao na liturgiju, ti posle toga mora da odeš i da bi se pričestio, ti mora da se ispovediš, ti mora da kažeš, oče, grešio sam, ovo je moj greh. To je na ličnom nivou. E sada, da li ćeš ti istinski ući u stanje pokajanja za to? E, tu je velika razlika. Da li ti stvarno osjećaš da si, ili si samo mehanički to rekao, oni ti rekao, idi sine, ne greši više. Zato se savjetuje da ideš da se ispovediš negde u manastir, negde će te neko stvarno saslušati, a ne onako kao
E, mi to nemamo, to što imaš na ličnom planu, mi to nemamo na kolektivnom planu. Aha. I zato pojedinac može da napreduje, zato mi kao pojedinci i napredujemo, ali kao kolektiv veoma sporo, i mi, kao što ti u ličnom životu, osnov, jedan od osnovnih načina kako da uzmeš energiju drugih ljudi, to je da sebe predstaviš kao žrtvu. To sam ja radio. Ja sam godinama bio u jednom modelu žrtve. I zato mogu da pričam o tome vrlo dobro. I trebalo mi je, veruj mi, 20 godina rada na sebi da izađem iz toga. Da sagledam, pa to je ono sad što si ti malo preko. Postoji svest koji gleda svoj um. E to je svest kada uključiš koji gleda svoj um, koja kaže, pazi ti, ja glumim žrtvu i dalje. Tome služi svest. Da možeš da sagledaš procese koji su u okviru tebe. E sada to preneseno isto na kolektiv, to znači da mi prestanemo da glumimo žrtvu na kolektivnom nivou. Šta je problem sa glumljenjem žrtve? Nije problem, ajde, ja sam žrtva. Problem je u tome što u psihologiji žrtva uvek se pretvara u počinioca. To je problem. Što ti kada glumiš žrtvu, ti se spremaš da naneseš nekome zlo. Kome ćeš naneti zlo, da li je to pripadnik drugog naroda ili je to neko, ti uglavnom sebe opravdavaš da postaneš isto to. To je samo drugi deo klatna. Znači, kada se naš narod predstavlja kao žrtva, on sebi daje alibi da sutra može nekog drugog da potkači. I to je danas problem sa kojim mi ne možemo da se suočimo nikako. Znaš, a kada pričamo o žrtvama, hoću da kažem jednu stvar koja je vezana za order. Imaš dva načina gledanja na zločin. Jedan je način tako što gledaš počinioca, a drugi način tako što gledaš u žrtvu. I ljudi koji gledaju počinioca, to je uglavnom najvećem broju, su uglavnom ljudi, ajde da kažemo, tvrdi, agresivni, ljuti, oni su borbeni, to su junaci, razumiješ, a to su... Jasenovac, to su ustaške žrtve. To su ustaške žrtve. Ti vidiš da on ne gleda u žrtve. Manji broj ljudi gleda u, stvarno gleda u žrtve. I čuje njihov krik i vapaj. I čuje, osjeća tu bol, osjeća tu krv. I taj manji broj ljudi, kada gleda u žrtvu, on vidi žrtvu. I srpska žrtva je ista kao i hrvatska, kao i bosanska. Ne možeš da praviš razliku, jer gledaš, ti čuješ krike. Ja, na primjer, sa nekim mojim prijateljima, kada pričamo o onome čuvenom, kako se zove, 9-11, onom napadu. Da, da, 11. septembar. I sada, tipično, ta dva mišljenja. A kaže, to su Amerikanci uradili. A ja, kažem, tu ima 2.500 ljudi koji se urušilo, koji su skakali sa onog, koji su, čuo sam krike, čuo sam vapaje, ja vidim to. Ja to gledam, a oni gledaju ko je to napravio. Znači, kada bismo mi svoj fokus od počinioca okrenuli ka žrtvama, mi bismo možda, tako kaže Heminger, da se poklonimo pred žrtvama, ali moramo da se poklonimo čak i pred počiniocima. Jer mi ne znamo zašto je, koje su to sile koje su njih uzele tada u tu službu rata. Da. Odnosno, da li je to perpetualno, znači to neprekidno? Ja ću sad uvedem jedan pojam svoje nekoć, nekada omiljene serije Twin Peaks, pa bio taj pojam, taj jedan ezoterični, jedan, kako bi rekli ovi sad moderni okultistički, Black Lodge. Black Lodge, kao to je mesto gde se eksponencijalno razvija zlo. I sad kaže, sad si pomenuo, kažeš, Ti pogledi u žrtvu i u počinioca i poklon pred time, jer ne znamo iz kog razloga, iz neke kosmičke jednačine se došlo do toga da se... Odnosno, moje pitanje vezano za ovo je, da li kroz te prakse koje si ti, sa kojima si se upoznavao tokom života, posebno ovih poslednjih 20-25 godina, postoji način kroz koji može da se nazre svetlo na kraju tunela, odnosno kako da se iz te pozicije izađe, odnosno da se to u ovom materijalnom svetu u narednom vremenu promeni.
Jer vidi, sad se pomenuo da su to zločini, mislim, ako ćemo i po tome da pričamo, reci, pomenuo si Jasenovac, nažalost, evo, iz onoga što sam ja pročitao, kao pripadnik srpskog naroda i korpusa, žalosno je što po poreklu najveći, oni koji su činili najveće zločine, osvedočeni zločinci iz tog logora smrti, a iz nekih drugih, jer znamo da je bilo to i pre osnivanja Jasenovca, da je bilo od tog aprila do avgusta 1941. Kraške jame i ubijanje, da su ljudi masovno ubijani, bacani u jame, su poreklom Srbi. Ja ću tebi da postavim pitanje koje sam postavio čovjeku koji se time bavi, on mi nije to odgovorio, mislim da se zove Bokan, on se stalno bavi tom temom. Ja sam ga pitao, a šta ćemo sa tom temom da smo mi, pored Rusa, jedini narod koji je toliko sebe istrebljavao u 20. veku. Sami smo sebe istrebljavao, to je nezamislivo za neke životinske vrste, je li tako? Ja mislim da je nezamislivo i za mnoge narode, za veliku većinu, ali mi smo uspeli volšebno da sami sebe žestoko pošaljimo u logore i da napravimo strašne pomore i u Crnoj Gori i u onom posleratnom, odnosno na kraju rata, i prosto to je jedna tema za razmišljanje. Ali ne bih volao da neko sada kaže da, ali to je delo Kominterne ili to je delo demonskih tajnih organizacija. Duboke države ili tamo nekog jevrijskog lobija, znači zasuti smo tim intelektualcijama koji nam stalno pričaju priču o tome kako je neko drugi kriv za naše bratoubilaštvo. A to zbilja jeste suštinski bratoubilaštvo. Preuzeti odgovornost za tim. Hoćemo li mi stvarno tim žrtvama da odamo priznanje, našim žrtvama da odamo priznanje, a ne da tamo se prave neke diskoteke tamo na dole ispod ovog mosta u Brankovoj, gde je najveće stratište bilo. Da, jeste. Znači, mi imamo tako jedan površan odnos prema žrtvama, ali da stalno zadržavamo taj osjećaj povređenosti, jer to je način kako primitivna struktura uzima energiju drugu. Jadan ja, pogledaj šta su nam radili. Ja sam to radio dugo, pa znam. Kada mnogo ideš unazad u prošlost, ti se kupiš, šta su mi uradili, pogledaj, ovo su mi uradili, ovo su nam, to je narativ. To je jedan narativ iz koga nema izlaska. I ti tu samo jačaš svoje polje, ti samo ojačavaš to polje bola svog. I to povlači jednu želju za odmazdom, osvetom. I želja za odmazdom i stalno potreba za razdvajanjem. A to je sve egoizam. E pa, baš sam hteo tu da te dovedem na to. Evo, recimo, da li je da li korespondira ta mera našeg stradanja i bratoubilaštva u poslednjih 100 godina, kako si spomenuo, verovatno to se proteže na duži vremenski period, gde smo mi sebi nanosili najviše, jer ko smo to mi? Znaš, to su političke odrednice, ta pripadnost, da li neko Srbin ili Hrvat ili, ne znam, sutra će biti bit će Dalmatinac, Šumadinac, pa jer će to biti političke odrednice kao neke države sa granicama, Evropa, regija i tako da je. To su sve neki mentalni i politički konstrukti. Tako je. Da li je to, znači to, bratoubilaštvo, zasnovano pre svega na onom o čemu smo pričali nekada, a to je ta vrsta odvojenosti, odnosno veštačkih podela. Veštačkih podela, i sad si pomenuo, tako je, posmatranje iz pozicije ega, iz pozicije tog ja, kojim se percipira svet. Kada pričamo ego, mi često, kao svi kažemo ego, ali šta je ego? Mislim, on se sastoji iz par stvari koje su vrlo bitne, ali jedno od suštinskih komponenti ega je poistovećivanje. Znači, poistovećivanje sa telom, sa polom, sa imovinom, sa poslom koji radim, sa državom, sa političkom partijom, sa religijom, znači sa svim tim se poistovećujem. I znači, ja sam isto što i to. Ja sam Srbin, ja sam pravoslavac, ja sam muškarac, ja sam i ti se uvežeš u tu strukturu toliko moćno. I ja sam povređen. Nas su povredili. Ti ne možeš da se odvojiš od toga. Nema teorije da se odvojiš. I razdvajanje. Ja neću to, ja neću to, ja neću to.
Znači, razdvajanje i poistovećivanje su osnovne, ne znam, poistovećivanje sa imovinom, sa novcem, sa posjedovanjem. Znači, mi gradimo sebe, svoj ego iz poistovećivanja sa stotinama stvari, razumeš? Mi u stvari, kako da kažem, mi nismo svoji. Da. Smo mali programi, isprogramirani. I tu nema pomoći. Ja to gledam danas, nažalost, naša profesija pati veoma danas. Naša profesija danas ugrožena je prilično ovoj situaciji. Danas kad nam treba neka solidarnost, ti vidiš najveće cepanje među muzičarima i nerazumevanje i nedostatak saosećanja. Jednih za probleme drugih. Znaš. I nedostatak saosećanja čitavog naroda prema nama. Jer čitav narod nama poljuje, idite, kopajte krompir. Otprilike. Da. A zaboravljaju, ljudi zaboravljaju šta mi činimo za ovaj narod. Koliko mi hranimo, u stvari, to je jedna tema o kojoj možemo pričati, koliko je muzika u stvari hrana za dušu. Pa da, evo, ako ćemo politički, recimo, pošto vole ljudi ono citate tih velikih politikanata, državnika, Churchill je jednom rekao, kaže, da u stvari ako hoćeš da ubiješ jedan narod, oduzmeš im kulturu. I to je bilo apropo priče. Sećam se, da, da. Budžet koji je ovde inače mizeran za kulturu. Ja ne pričam sada iz pozicije čovjeka koji se bavi muzikom, ali fakat, mislim, kako kažem, postoji taj moment bavljenja formalnim muzikom. Znači, može neko da svira u nekom bendu, recimo kao što si ti kroz veliki deo karijere svirao u vrlo uspešnim i poznatim bendovima koje sam nabrao na početku emisije, ili ne znam, da bude izvođač neke komercijalne muzike na proslavama, svadbama, što je recimo u današnje vreme unosno. Ne u tom smislu, nego baš kad si pričao o motivima zašto se neko bavi muzikom, ja onako neskromno, ajde da kažem, mogu za sebe da nekako ispercipiram to kao neko ko voli muziku pre svega. Znaš, imam potrebu, ja pominjem to često u emisijama, taj motiv koji sam i kod mistika, a kasnije ćemo nešto o tom misticizmu u raznim religijama, kaže da je u stvari suština bića tog, koji opet nije samo ego, taj, da je da se ti izraziš, da ti imaš potrebu da se ispoljiš. Pa si ti pričao o natalnoj karti, kako ti kroz to možeš da vidiš koji su tvoji momenti i kanali ispoljavanja, ali je bitno, kao što reče jedan, kaže, greh je ako imaš darove neke, a ti ih suzbiješ i kažeš, e, ti si, kao što si pričao si o svom ocu koji nije podržavao ovo, pa je rekao, sine, idi, budi nešto, se radi sigurnije. To je tipična priča uma i duše, znaš, um je taj koji, ajde, kažemo, možda muški princip, to je taj organizatorski intelektualni princip, za razliku duše koja je ženski, žena u nama. I onda obično je, mi to kažemo tako u ezoteriji, da je muški princip porobio ženski, muškarac je taj dominantan u ovih poslednjih 2000 godina. I to se i dalje dešava, ja sam mnogo ljudi sreo koji su mi rekli, znaš šta, ja sam svirao, ali znaš, nemam vremena, ne mogu da, znači, um ti ne da da se baviš dušom, nemam vremena. I najčešće izgovor za odustajanje od rada na sebi i od sebe, u stvari. Od sebe, od gledanja i od potreba svoje duše. Duša ima potrebe. Duša je jedna posebna tvorevina koja ima koja traži nešto, ali je nežna, suptilna i uvek je ostavljena negde sa strane. Znaš, to je Bakavida govorila, to je žena koja je porobljena od strane muškarca. Sva sreća što danas dolazi, danas se menja taj, menja se društveni status, se danas polako menja, mi ulazimo u jedan dugačak period sledeći 2000 godina gde će se menjati taj, gde će ženski princip biti primarniji od muškog. Znači, princip, pričaš o ovom dobu Vodolije. O dobu Vodolije, da, odnosno o tom vremenu u kome osnovna snaga društvene, neće biti više ta moć crne limuzine i novac, nego će postati zdrava hrana, resursi, zdrav život, rad na sebi, to su nove vrednosti. To su nove vrednosti koje dolaze, ali naravno to je dugačak period. Kažu, to je jedna dobra interpretacija koju opet, evo, opet sinhronicitet, kao za onaj film na početku. Kažu da je
stvari taj prvi vesnik, kao što imaš ljubičice, one prve vesnike proleće ili laste, da je jedan od prvih vesnika koji je ostao u našem pamćenju i koji dalje u mainstreamu, zahvaljujući pronalascima svojim, tog doba Vodolije, bio Nikola Tesla. I onda u toj izjavi se čuo kao u onoj izreci kao da se prvi mačići u vodu bacaju, on je nekako ostao skrajnut. U tom smislu, ja sam ovdje u emisiji imao par gostiju koji su pričali o Teslinom radu sa jedne druge pozicije, onaj deo koji nije u mainstreamu i u zvaničnoj nauci prepoznati i gde nije on dobio ono mesto koje po njihovom mišljenju, prema njihovom mišljenju zaslužuje. A kako kažeš, to je jedan proces, jer ti eoni, odnosno doba, imaš na Platonove godine, pričamo sad iz tog domena merenja godina i... 2000 godina, naprimjer, šta je to? Da, 2000 i nešto, to je opet neki, tu imaš i ono tačno broj, da je zbir cifara, devetka. Znaš, ja sam poslije gledao na televizorima, ono, kaže, televizor 1080p, pa ta 1080 je u stvari ta devetka. Opet, znaš, ima čitava ta nauka o tim brojevima, kao broj punoće, taj devet, i u tom dobu koje dolazi, gde si pričao da nije važna moć, nego, i kako neki kažu, nisu važne te, ne postoji više taj prenos moći kroz piramidu, kroz ovaj je glavni, pa onda ovaj ispod, pa onda na kraju, na dnu, najveći broj tih ljudi koji žive u nemaštini. Ovde Vodolija je ipak jedan znak socijalnog tog udruživanja, ali na jedan mrežni način, ne na piramidalni način. Umrežavanje, tako je. Tako je. I sad se hteo bih da te pitam, šta je to, pričali smo jednom prilikom, kako već imaš neko duže vreme, plan da se oceliš odavde, možeš pa reći o tome da ne budeš više u ovoj urbanoj sredini. I da li to ima veze sad sa tim ulazom? Znaš što, svi koji krenu da rade na sebi, ja mislim da počinju da priželjku da odu iz grada, znaš, jer da se povuku negde. Ja se sećam još kad smo krenuli, ono, pre 20 godina, svi, samo da odem negde, znaš. Međutim, ne može to tako. Mislim, tako je se dešavalo i velikim duhovnicima, nisu mogli da odu u samoću, ono, kako se zove, isihio tamo da budu odšelnici, kako se kaže, dok im nije dao blagoslov neko. Znači, moraš da prođeš sa ljudima svoje što je, mora da prođeš. Ja mislim da se meni najzad otvorilo Sneža i ja planiramo da kupili smo zemlju prošle godine i mislim da ćemo do kraja ove godine sazidati jednu kuću između Slankamena i Krčedina sa pogledom na Dunav i sada se spremamo za taj život u prirodi među komarcima, među prijateljima, među tamo treba da se obrađuje zemlja, treba da se komunicira sa zemljom, treba da se poštuju neka pravila koja su zadata, ne možeš ti tamo da izmišljaš krivu, ne možeš da izmišljaš krivu drinu na selu, nego mora da slušaš šta seljaci govore, kako se seje i kad se seje i tako dalje. Ja se nadam da ću uspeti da uđem u to polje. Nekako imam osjećaj da sam završio priču sa Beogradom, kog inače mnogo volim i znam ga i mnogo divnih stvari sam tu proživao, međutim nekako u poslednje vreme ne mogu baš da se harmonizujem sa ovim novom arhitekturom i sa nekom prenaseljenošću. Znaš, to mi je problem. Ovde je postalo kao u Indiji. Znači, svuda su ljudi, svuda je, to je ogroman jedan. Ja sam inače čuo to još 2002. i 2003. godine od Zorana Grujičića u Novom Sadu. On je rekao da će samo Beograd i Novi Sad da napreduju. Znači, oni se šire, strahovito, a dok ostali deo Srbije nekako tavori. I to je istina, to se tako i dešava. To je prosto jedan proces koji je zapisan, očigledno, koji ne može da se zaustavi. I meni ta velika gužva već smeta i stvarno želim da nekako se izmestim iz... Znači, živiš uvek u nekoj silnoj energiji oko tebe, puno je ljudi i više mislim da nemam potrebe za tim. Tako da je to novi projekat u koji idemo, eto. Lepo, ja ti želim svu sreću u tome i da se posećujemo, odnosno ja te posećujem tamo. Ja sam bio u Krčedinu, imam tamo prijatelja, par koji do duše ne žive tamo, imaju neke vikendice, ali moram priznati da je predivno. Mislim, i da je to onako nekako, ja sam osetio kao to neko mesto
kao zgodno mesto za živeti u budućnosti, jer je nedaleko i od Novog Sada, relativno Beograd, blizu Beograda. Tako, da. Je, tako. I sve više ljudi dolaze koji su vrlo interesantni. Znači, taj samo okruženje je sasvim u redu, mislim, hoću da kažem, tu ima interesantnih ljudi. Ima neka ada, neko rečno ostrvo, koliko se sećam, gde putaju ada, da. Divlji konji. Jeste, Krčedinska ada, da. To je, nisam još istražio, ali vrlo interesantno mesto ima, ko hoće može da ukuca i da vidi to. Ja sam svedočio tome, to je prelepo nešto, kao da nije uopšte samo, kao da nisi u Srbiji, tako izgleda. Pa nakon toliko godina u gradu, ideš na selo, to je nekako postalo opšte mesto kod umetnika, to mi nekako tako izgleda. E sad s tog aspekta... Uvijek sam zavideo, na primjer, gledao sam skoro film o ovom Beatlesu, gitaristi Beatles, George Harrison beš, čovjek se povukao na svoje imanje, ima svoje jezero, ima svoj studio, svoj mir, i tu je stvarno, mislim, ne znam, šta drugo da poželiš nego tako da... Ja bih se složio jako... Ja sam daleko od toga zbog nekih veza. Kažeš, ipak nije lako otići iz grada. Mislim, zbog nekih... Ja imam olakšavajuće okolnosti što nemam decu. Mislim, bar ne... A da, to je jedan od... I onda je olakšavajuće okolnost da ne moram da brinem o školi, o tim nekim stvarima, nego mogu da se usmerim na svoj rad. Znaš. Ali evo sad imamo opet jednu podelu, to je iz ono kad uče deca poznavanje prirode i društva, i kako se zove sad, svet oko nas, geografija, selo, grad, podela, opet selo, grad, pa podela na pripadnika ovoj religiji, pripadnika ovom narodu. Podele, samo su podele. Da, podele, da li, evo sad, ajde da pomenemo i to, sad su aktualne podele na... provakser, antivakser, masker, antimasker. Sad je onako sve mnogobrojnija ta lepeza podela. Evo ja ću ti reći još jednu podelu na kojoj, kad si već kod toga. Ja sam, čitao sam jedan tekst, koji je vrlo interesantan, objave Plejađana, to je ta, kažu, ta civilizacija koja nas oblikuje poprilično. I na jednom mjestu sam pročito interesantno, kaže, ljudi će se deliti na dve kolone, kaže, OPS i OPD, okrenuti prema sebi i okrenuti prema drugima. Znači, okrenuti prema sebi su ono, dajde da kažem, use, nasi, podase. Eventualno razmišljaš, ja i moja porodica, kako da moja porodica preživi, kako da, pa se onda vjerojatno i ugradiš u neki deal, pa... nameštaš tendere i tako dalje. Znaš. A okrenuti prema drugima, to je možda jedan manji deo ljudi koji su, evo, kao ti, na primjer. Ti si napravio ovaj podcast, ne zbog sebe, možda si imao malu ideju da ćeš ti malo da zaradiš, ali suštinski ti pomažeš ovom narodu. Radiš za druge. Hvala ti. Okrenuti prema drugima. Ja to radim kroz svoju muziku, moja Snežana radi to kroz svoj rad. Znači, mi tako treba posmatramo ljude, a ne ko kojoj religiji pripada i ko je, da li je pripada New Age-u ili pravoslavlju, nego da li ti radiš za druge ili radiš za sebe. I tu je ta, mislim da je to ta razdelna linija. Znači, zapravo ideja je da je prava podela na sebične i nesebične. Na one koji smatraju da su oni, koji gledaju stvari iz pozicije ega, i na one druge koji posmatraju sve kao jedno. Jer, gledaj, suštinski, šta je suština našeg bistvovanja ovde? Kažu da iz tačke srca dajemo. Znači, to je ono, da se naučimo da dajemo. Naravno, sad neko mora da nauči da se zaustavi u davanjima, ljudi koji se daju preko me, i tako dalje. Ali to davanje, znači, je naša neminovnost. Zato kažu, ljubav je zakon. Mi smo dužni da volimo. Tu nema nikakve ali, kao, pa dobro, može, a ako? Ne, ne postoji. Nego, ljubav je dužnost. Da. Zato je lepo rekao, ne, ljubav je zakon, kao ko je ono beše hrvatski benet. Ljubav je zakon. Ne možeš da, ti da izbjegneš tog zakona. Ne možeš ti da kažeš, ja neću sad da volim moju porodicu, ili ja odbijam, i to ljudi kada urade odbijam, to oni sebe zakopavaju, i zato mi stojimo veliko dugo, i ako kao da smo u nekoj močvari i ne možemo podignemo, nekako, mislim, smo upleteni previše u tu mrežu tih
kako bih rekao, možda nametnutih ili čak i lažnih podela, jer vidi, evo recimo, bila je rasprava oko toga baš na ovom kanalu. Naziv kanala je Istočnik, koji ima svoje nominalno značenje, koje čak ono jeste prožeto kroz jednu apologetiku i priču pravoslavnu, pre svega i hrišćansku, ali to je autonomno funkcionalna reč i značenje njeno je u stvari, ajde ovako, najbliži sinonim je neki svetionik. I kaže, bilo je tu kritika nekih, pa zašto kao latinicom, zašto ne ćirilicom. Da. Pa onda recimo u toku moje neke muzičke karijere izvođačke i putovanja na zapad uglavnom, ali bilo je i na istok, gde sam upoznao razne ljude, pa smo komunicirali na engleskom. Recimo, uvek je bio taj ideal da, kao neko govori, znaš, francuski jezik, pa neki jezik neke države koja je u tom političkom smislu možda značajnija i koja je ideal za mlade, svi putuju u Evropu. Znaš, ulazak u Evropsku uniju, sad sam skoro čuo, kaže, mi imamo specijalnu metodu ulaska u Evropsku uniju parcijalno. Parcijalno znači da svake godine ne znam koliko nas napusti Evropsku uniju. Ali ne želim da afirmišem to, nego baš želim da kažem to kako srpski jezik, da, ja ga zovem srpski, sad postoji tu i, ne znam, naravno, bošnjački, hrvatski, tako da ja sam navikao taj srpski jezik, koji je, znaš, ti si ovde prinuđen ako želiš da sarađuješ se baš muzikom, pa sarađuješ sa nekim inostranstvom, pa sa nekim izdavačima inostranim, da moraš bar engleskim da vladaš, možda i nekim nemačkim i francuskim ili ruskim, ili sad evo ima kineski, evo moje dete starije, jer ima izborni predmet u školi, osnovno je kineski. Njemu se to svidalo, valjda, išlo, prijavilo se dosta egzotično, drugara. Da. Prijavilo se dosta drugara i to je bilo zabavno iz tog razloga, ali njemu se i svidio taj, umeđu vremenu, taj kineski jezik. Ali za nije bogatstvo da ti, za razliku od tog, recimo, ajde kažem, Amerikanca, koji govori engleski, taj American English, i možda neki drugi jezik zna još, ali ti imaš to bogatstvo poznavanja srpskog jezika koji potpuno je drugi, a već si ono, prosječan Srbin sada, ja verujem da je, ili ne samo Srbin, nego čovjek bilo koji sa ovih prostora, sa našeg govornog područja, da je jedna nužnost i normalnost da se služi tim engleskim u dovoljnoj meri da može da svoj posao obavlja sa nekim partnerima na engleskom jeziku. No što meni malo smeta, što mi nismo mnogo zainteresovani za druge narode. Znaš, mi suštinski nismo zainteresovani. I ja mislim da je razlog zašto Amerikanci i Englezi vladaju ovim svetom osim naravno nekih njihovih lukrativnih ciljeva, oni jesu zainteresovani. Oni znaju više o nama nego mi. Kada gledaš u Englesku, mislim da verovatno tamo neki ljudi znaju mnogo bolje situaciju nego što je mi poznajemo. Mi smo nekako zaslepljeni. I oni su zainteresovani. Nama fali malo te zainteresovanosti. Da vidimo šta se dešava. Šta se dešava sad tu pored nas negde. Mi nemamo informacije šta se dešava u Rumuniji. Evo, ti ideš često u Rumuniju, zar ne? Šta mi znamo u Rumuniji? Ne znamo ništa. Da, vrlo blizak narod. Blizak narod. Mi ne znamo ništa o Bugarskoj šta se dešava. To su nam, mislim, to su nam tuva na korak. Što fali nam da se raširimo. E sad, okej, neko će reći da smo bili mnogo napadani, pa smo zbog toga malo, onako, prosto imamo otpor prema svemu i onda samo neki od nas uspevaju da prebace tu liniju, znaš. A možda i onaj moment da smo previše skoncentrisani na to da igramo ulogu žrtve. Ono što si rekao na početku. Što smo rekli, da. To je naš način kako da ukrademo energiju. Jedan ja. To je neka vrsta pasivne agresivnosti. Znači ti sedneš i kaže, jao, vidi šta su mi ovi uradili, jao, šta su nam ovi uradili. Pa čak to ide do vrha, znaš. Vrh države sebe predstavlja kao žrtvu. Pazi ti to. I to korespondira. Znači neki vrlo mudri, neki tamo likovi koji se bave marketingom, tačno znaju šta prolazi. Znači, prolazi arhetipi žrtve. I onda ti, da bi vladao ovom zemljom, ti moraš sebe predstaviš kao žrtvu. I narod te onda osjeća. Jeste. Da, baš je tako.
odatle ćemo se dići, ja ne znam kako, znači to samo godine, i, ali na svu sreću mi moramo lično da se dižemo odatle. Mi ne možemo kolektivno čekamo. Tako da je probuđenje jedan lični čin, mada kažu da je ove sve pandemije, ova čuda koja se dešava, imaju ulogu i u tom kolektivnom buđenju. Znači, to je ono što sam čuo, da je zemlja sve ubrzala sada strahovito, da bi sve izašlo na video. I ako se sećaš pre 20-30 godina, ti nisi mogao ovakve priče da pričaš, niti da sagledavaš, mi smo svi spavali u ono vreme. Danas je svima postaje jasno šta se dešava. Nama postaje jasno da 1% čovečanstva vlada i da gura ovo sve u jedan opšti haos. To nismo mogli ranije. Ranije smo verovali u neke bajke, u neke lepe priče, da kada zamenimo jednog političara, onda će nam procvetati. Tako smo verovali krajem 90. godine, pa se desilo da danas smo se otreznili svi. Nema više dobrog čike koji će da vlada. Ne postoji neko dobar ko će da vlada. Ne, mi sad znamo da ti koji vladaju, oni će ostati da vladaju, oni će se verovatno gložiti, i ja ne vidim više nikakvo rešenje u političkom sistemu. Mada pratim to veoma, kao neki patriota, valjda rak, otko znam. Ali vidim da svaki put kada intenzivno počnem pratim, da mi nije dobro. Znači, tu više nema rešenja. Predviđeno je da će se političari gložiti sam i blokirati jedne druge u tim nazovi skupštinama. Tu će samo da blokiraju i da napadaju jedne druge. Znači, nama je izlaz jedino u alternativi i u povezivanju, umrežavanju, na onom što si ti rekao, nekom povezujemo se, umrežavamo se, razmene informacija, ideja, moji prijatelji uzeli su tamo plac u Vrmđi, pored u istočnoj Srbiji, ja sam uzeo plac ovde i mi počinjemo da razmenjamo informacije. I to je naš put. Da. Inače, na političkom nivou bojim se da rešenje neće biti. Da, sa te strane postoji sad jedna interpretacija, ja ću samo da pomenem, da se vratim na onog Eckhart Tolla. Ti si jedini na našem jeziku kreator audio knjiga. Da, da. Ovaj, što se tiče Eckhart Tolla, Ja sam snimio njegovo dve knjige, snimio sam kao audio knjige, i to sada poklanjam ljudima koji su zainteresovani za to. Eto, super. Ili izdavačka kuća nije bila zainteresovana da taj CD pridoda uz knjigu. Oni su hteli da to čita neki profesionalni glumac, što je potpuno pogrešno. Ja se potpuno slažem. Sjajno iskustvo bilo. Ja sam tu knjigu konzumirao slušajući tvoj glas. A pritom je to dobro zato što mi mnogo vremena provodimo u svojim kućama ili u šetnji ili u kolima kada nešto radimo, a možemo da slušamo. Pošto su mnogi od nas su auditivni tipovi, ti si danas pričao o tome. Mnogi od nas kroz slušanje primaju informacije i slušajući, na primjer, Eckhart Tolla, ti bukvalno kodiraš svoj um na tu božansku vibraciju. To bi se desilo naravno i da postoje tekstovi Biblije ili bilo koji duhovni tekst koji je kodiran. Kad kažem kodiran, mislim da svo znanje dolazi iz jednog centra. Znači, tu nema dvojbe. Ja ću sad anegdotu jednom da ispričam. Izvini, ali ja sam tebe prekinuo, ti si te da postojiš neko pitanje o Eckhart Tollu. Nema problema, ne baš o Eckhart Tollu, nego tiče se Eckhart Tolla u toj mjeri što je anegdota iz našeg zajedničke saradnje, gdje je kolega jedan u tom kvartetu, koji je sad bio u tom trenutku... Mladi kolega. Jeste, mladi kolega koji je bio vrlo revnosan, išao je na sva bogosluženja, na liturgije, bio je posvećen tome. I onda je dobio nadimak bratu Hristu, mislim, zbog toga. Da. E sad, a ti si kao... I ostao mu je taj nadimak, i među drugima koji nisu sarađivali s nama. Ja čujem da njega zovu bratu Hristu, tako da... A dobro, inače, bratu Hristu je jedan najlepših, kako da kažem, predivna osobina. E da, sa tog aspekta ja ću samo anegdotu da ispričam, vrlo je kratka, gde bismo, skupljajući se na probi kod tebe, uglavnom u tom stanu koji kažeš da si prodao, koji je jako prijatna energija jedna bila tu. Da, tu su mnogi projekti bili pokretani. Da. Tu je bila i neka gluva soba za snimanje, a dnevna soba za probe i za obitavanje, to svakodnevno, vrlo prijatno, vrlo jedan odisav je taj prostor jednim mirom. Ja, to je moj doživljaj. I kad bismo se skupljali tu na probama, uvek se na njegov
ovaj poziv, pomoz Bog, mi smo svi odgovarali, Bog ti pomogao. Ja inače tako se ophodim prema ljudima, ja volim tu taj način komunikacije, pozdrav, Bog ti pomogao. Međutim, znajući da si ti prevodio Eckhart Tolle, on je rekao, da li može sad, kao, ne, pomoz Bog i Eckhart Tolle. to se rimuje, da. Da li može sad, pomoz Bog i Eckhart Tolle? Moje pitanje, u stvari, je, jel može pomoz Bog i Eckhart Tolle? Odnosno, da drugim rečima, da li Eckhart Tolle kao jedan čovjek koji u svojim knjigama ipak prenosi jedna mistička učenja, koja su opet uvrežena, odnosno instalirana u svim tim religijama, između ostalog mistično hrišćanstvo, koje malo se priča o tome, da kažem, tako običnom je narodu, a s druge strane to pomoz Bog, ok, to mistik može da kaže pomoz Bog, zar ne? Pa dobro, mislim, misticizam je, da kažem, svaka religija ima svoju mističnu granu. Ali nisu sve religije prema toj mističnoj grani bile baš blagonaklone. Na primjer, muslimanska religija je bila vrlo, je proterala sufi pokret, čak su ih i ubijali u srednjem veku, pa ajde da kažemo i naša crkva je proganjala jeretike, znači sve te koji su mislili da idu dublje, koji ulaze dublje i žive dublje tu istinu. Tako da taj odnos misticizma i glavne škole je uvek bio nekako distanciran, jer mistici su oni koji, ajde da kažem, hoće i traže više, i koji se ne zadovoljavaju dogmom. Nije im dovoljno da im samo kažeš to što piše u Bibliji, nego hoće iš dalje. Naprimjer, mi smo tamo početkom 2002-2003. krenuli da idemo kod Bakavide, to je jedna divna žena koja je preminula, bakica jedna koja je jednostavno kroz nju je sipala ta reč, ona je prorokovala. Ali njena osnova je bila Biblija, ona, kod nje se čitala Biblija i ona čita se Biblija, na primjer, danas se čita to i to poglavlje, ona ga pročita par rečenice i onda prorokuje. I ti vidiš da se na osnovu Biblije imaš jedno potpuno dubljeno tumačenje koje ide od negde duboko zahvata sve segmente. E ako ti samo čitaš Bibliju onako površinski, pa onda su neke pričice, mislim, u redu, kao, pa sad moraš da veruješ u to. Mislim. Ali kada ti ona istumači to mnogo dublje, ti vidiš da svaka od tih rečenica ima svoju duboku pozadinsku sadržaj. Znaš, i onda vidiš da postoje ljudi koji, ti vidiš da mnogo ljudi koji sebe nazivaju hrišćanima, u stvari stvarno ne žive Hristovo učenje. Da li ti stvarno, da li ti slediš Hristov put stvarno? Da li ti stvarno opraštaš svom bratu? Kaže, ne 7 puta, nego 7 puta 77. Da li se to dešava? Pa da se to dešava, no, u ovom narodu ne bismo ovako živjeli. Da smo mi istinski na hrišćanskom putu, neka mi oproste sada svi oni koji ovo gledaju. Mislim da je velika većina ljudi tu prosto u nekoj, hajde da kažem, imaju tu spoljašnju. Naravno da pravoslavlje održava onaj so ovoj zemlji, naravno da nas održava sve ove godine i naravno da su svi ti rituali vrlo bitni. Ali isto tako je bitno da li mi istinski idemo Hristovim put, da li smo mi stvarno na njegovom putu ili smo samo, ili se samo nazivamo. I Bakavida govorila, nemojte biti hrišćani, budite Hristovi. Znači, tu je velika razlika. Šta znači ja sam hrišćan? Jesi li ti Hristov? Da li ti stvarno koračaš tim putem? Da li ti stvarno pomažeš negde ili ti uništavaš nešto? Jesi ti ugrađuješ u nešto ili misliš samo na sebe? To nije Hristov put. Da, znači, kao što malo pre reče ti, nameštanje tendera. Pa ne možeš ti, namještaš tendera i ti si patriota, ti ko ovoga mi krsta. Pa ne može biti da se ti pričestiš i da poljubiš sveću i nameštaš, pakuješ. Ili pozivaš ljude na greh. Mislim, ono, pozivaš ih da tamo sede i botuju i da pišu. Znači, da pišu laži. Znači, potpuno su dvostruki aršini. Znači, tako da, možda ja imam malo oštar stav prema tome. Ali naravno, ne bih nikog osudio, jer bitno je da vidimo. Nama je bitno da se borimo protiv greha, a ne da se borimo protiv ljudi.
Znači, mi treba da vidimo nešto i da kažemo ne, ovo nije dobro, ali ne protiv ljudi, nećemo da idemo da bijemo nikoga, nećemo da idemo da, ako sam sa nečim ne slažemo, da idemo tamo da mlatimo te jadne homoseksualce, na primjer. Ti da. Možeš da protestuješ protiv toga, ali ne možeš da ideš da biješ nikoga. Znači, tu mora se napraviti razlike između ajde kažem kad pričamo o grehu. Kao, između postupka i... Između postupka, tako je. I čovek, odnosno kako bi rekli. Čovek je Boži biće, ne možemo da idemo protiv njega. To je dobra poruka. Evo, to je poruka jedna, tih par poruka su super za kraj emisije, ja mislim. Da, budite Hristovi. I hvala ti što si izdvojio vreme, što si bio gost u Istočniku i do sledeće prilike, uz napomenu da te mogu pronaći ljudi, o muziku koju ste slušali jednim delom tokom emisije, to je Brankovo delo, to su sad razne numere sa poslednjih par albuma. Još jednom bio je Branko Isaković, kompozitor iseljujuće muzike i ambientalne muzike, muzičar, čovek koji svesno godinama radi na svom duhovnom razvoju. Hvala još jednom Branko. I do sledećeg viđenja, ja vas pozdravljam uz poruku da se subscribe-ujete, podelite, ako vam se dopada naš rad, prijatno i pozdrav. Hvala tebi, bilo je stvarno zadovoljstvo, nadam se da su ove teme bile interesantne tvojim gledaocima i hvala ti što si me pozvao. I drugi put.